Istražuj i saznaj, razmišljaj i objasni. Zaroni u čarobne svetove, jer čuda su svuda, samo čekaju da ih otkriješ. Festival nauke, od 3. do 6. decembra na Beogradskom sajmu. Čoveče, ove godine je festival na sajmu. Biće super. Čak i Željko šalje neki link. Aha, ferrofluid. Želimo napravimo? Ajde, možemo da probamo. Šta je ferrofluid? Nanočestice gvožđa rastvorene u nekom ulju. Mi ćemo napraviti uz pomoć supstanci koje su svima dostupne. To su toner za HP štampače i jestivo ulje. Zašto baš ovaj toner? Zato što sadrži nanočestice koje su nam potrebne. Ja probamo samo bez ulja. Možda sam na ovaj preterao. Vidimo šta će se dešava kada provlačimo magnet ispod. I sad možemo da pokušamo da malo tonera rastvorimo ulje. Okej. Okay. Što naspijemo malo u petrijevu šolju. Vidimo što će se dešava kada magnet stavimo ispod. Ovaj naš ferrofluid izgleda kao neko malo živo stvorenje koje se provlači ispod. E sad, nema one rogiće kao što ima onaj snimak na YouTube-u, prosto zato što ovaj naš ferrofluid nije toliko kvalitetan. Istražuj i saznaj, razmišljaj i objasni. Zaroni u čarobne svetove, jer čuda su svuda, samo čekaju da ih otkriješ. Festival nauke, od 3. do 6. decembra na Beogradskom sajmu.